nas, u Cerovlju, prošli smo centar i idemo ravno do jednog lijepog dvorišta i jedne kuće. Tu ima raznih interesantnih kuća, ograda, detalja nekih lijepih. Interesantno je za vidjeti. I tu smo izašli iz Cerovlja. Skrenuli smo za Dause. Znači, selo Dausi je selo gdje sad idemo vidjeti jedno jako lijepo sređeno dvorište sa puno cvijeća. Trebalo bi biti dosta cvijeća i jako lijepo selo. Nema nikog, niko se ne vidi. I sad smo skoro stigli do kuće. Jer je to sve starino. Ali di vam budu tu lipani, okolo ovako? A ne, svaki jer ih je. Oj, kako je lijepo. Ova mačka, da spijaža. Ova mačka, da. Majoj. Ode vi unutra, pa si slikajte. Da vam ne gazim. Pa joh je meni, Bože dragi sunce, da čaj to. Da gazite li čaj to? Svaka čast, stvarno. Ali vam govorim, tulipani su sve tuda bili, još li ih postrigla sada. Vam malo objasnim pa pola je zimisnika. Vidite, na primjer tu, tu je bila jedna hrpa tulipani. Da. Tamo je bila isto. Tu je bilo, ali kad si to gledao s gora, to je bilo ništa strašno. Tek sad vidim ovog čovjeka ovdje. A to je gazda, muslonom. Treba i njega stvoriti. Da. I sjetit se stavit to. E, to je tako više, botonima, nema to. I mi žuvalo od Antike pala, je žmarila mu roba. E, sunce pa je bilo. Nije pravije, stvarno ima i štapi. Sve ima, i rukavice i sve. I treba to šišat sve kako treba i to. Ali ta, vidite, mi je posahla. Johća mi je posahla, žalostno sam bila. Kad su mi se zgojile, onda mi pridu mravi. Da. I onda ih mravi pojidu. I to sam sve, znate, doma zgojila. To nisam nanka i jednu sadnicu kupila. A ovo šta će biti kad naraste? To je isto neki... E, to će biti, ja mislim da bi biti kao neka životinja, neki jelen, neki ništo. Šta ja znam. Da. Sad sam počela tek. Ma svaka mačkicu čast. Sam počela pred leto dan. Svaka čast, stvarno lijepo. To je volja. Pa vam je bio to kad ko tu slikat? Vas je pohvalio ko? A čak je ne hvalio. Ma, kako mi zramota stvarno. Ne. Da vide. Da, i pre to načelnik. A njemu sam tamo izrazbarila jedno srce, sam rekla. Jebate Bog. To sam rekla, jebate Bog. Ovaj govori da nisam tebi nič napravila. Ja, stvarno da mu je lipo. A taj si kad tvate. A, da. Vi ne bite, mogla ćapuđi od njega. Tako je ova lipka cvata. To je sve puno rožic. Sve. To je sve na balota. Kad tu on cvate, moj njih. Maj, to ste dobro. I to sam se ja zmislila sama, sam mislila, ma će ne bi dobro, ja stavim tu neke štapike i da ga uvijem. A, i grane su za dole, da. Da, guba, da. Samo jedan je bio. I to sam počela motat i sve na okolju i sad stop, ne motat. Tu je gotovo s tim. A tu sam mu napravila to srce. A di je? Tu. E, samo sada to je sve neuredno, što treba sad ali poslije pošiškati. A, evo ga, da. Ja. Da. Je lipi? Da. Samo sada je on neuredan, ali ga treba to sve sada lipo pošiškati. Kako Bog zapovida. I sada treba se hititi pa to, da ga šiškaš, da delaš. A te predu najzadnje, to predu vatru. Ma to je jedna dinka. Morate poj gori na škaline pa kuđete si odboračao. Zir.
kao facu, možete. Kaj lijepo. I to vam je to. Imate i masu živo, stvarno. Koji pogled imate? Počnete odavdje? Ja, ali tamo. Po zimi je jako lijepo jer vidimo sve sela na okoli. Mi smo tu na visoko, ali sa, pošto je sada drvo pa ne vidite, ali ako ne, je lijepo. I plus tega imam da dole one hljive i tamo sam stala jedan parkić za svoju dušu. Isto. Vidim, da, da. Sam se stala bačvu i tamo ja opočivan i pomalo lijepo pijem kafe. I tamo ima neki vrtić i s tim se zajebavam i to vam je to. I tu ogradu, to je sve diva ograda. Da. Ali nimo je nanka metra. Ma dobro to. Ja, ma drugi vas ne bi pustili. Ali sam rekla, ala ja ću je šiškat ako mi dozvolite i ja ću uređivati to do doli. To je 700 metri. I to smo sve već na škare strigli. A, i sve do dole, to vi sve tamo. Ja, ja, sve, sve. A, nan... a, ma to... a moja je, vište, od onega hljivića. Da. Tamo s dolom, skroz. Da, da, da. A to je sve da. Od susedi, to nimo je nič. Ma joj, oni su vam zahvalni za to, sigurno. Ma, tako, za svoju duši ja to imam. Kamike. Daj si ti kamik, mili. Greva Bošku pa donese jedno pićenje gnjezla i tako, se zajebavam. Stvarno, to treba imat mašte, ideja. Samo volja, nego treba baš... kako bi ima rekla? Sjetit. Ja i tu pa sa ure i ure. O, da. Da. To je vam Jasmin, poznate? Da. E. Kad on cvate, on mi više. Aj, majka moja. I to sam njega sad na te vulite spejala i sad da ću ga do kraja speljati, ma ne mu vidim. Sad sam ga pošiškala jer on bi... Ne raste da on... Ja. Ispuni sve. I gledaj, koliko ima ja tu svega za... Terena za... Za kosit, za grabit, baš noć smo grabili. Gledati. Mi smo prošli tu prije nekoliko dana, ali s autom smo išli gore i dole. I ali se ne vidi puta. Ne. Ne vidiš puta kao će vidiš tu. I nismo nikog vidjeli od vas. I onda je rekao, on ćemo doći jedan dan pa ćemo pitati. Ma jama, slobodno more. Ča. I tako, danas došao doma. A to je spoznaj sad kad imam strikva na puta. Mene ne uredno, to je nič bez reze. Ja, jer to treba da ona lipa, da, da se vidi da je to košara. Ne moraš ti to samo tako. E, kad brzo raste... Ne moraš ti to samo u bos, u zemlju i pusti. Nikakor, to ne pati. I brzo, brzo raste. To brzo raste. Da. Tu mi je samo vileza, jedno drvo tajsti, sam ga pustila. Sreka sad ću njega malo oblikovati, mu stvoriti neke balote, ništa bez veze. Da, da. Toliko da ni sam.